Kada se priča o Elafonisosu, svi prvo pomisle na jedno mesto, Simos. Ova plaža se zapravo sastoji iz dve uvale, Megalosimos i Mikrosimos, koje zajedno čine jedan od najlepših peščanih zaliva u celom Sredozemlju. Za ovu veću uvalu ćete pronaći na internetu da je često zovu i Sarakiniko Beach. Ovo je ona čuvena scena sa razglednica. Dva zaliva razdvojena peščanom prevlakom sa vodom koja se preliva u svim nijansama tirkizne i plave. Kad se pogleda iz vazduha, izgleda svetski, egzotično, čak nestvarno. Simos je poznat po sitnom belom pesku koji podseća na pesak sa Kariba. Oko plaže se nalaze prirodne peščane dine, retkost u Grčkoj, koje su zaštićeno prirodno područje. More je ovde plitko, čisto i neverovatno toplo. Boja vode se menja tokom dana, od svetlo tirkizne ujutru do duboko plavo zelene nijanse popodne. Vidljivost pod vodom je fantastična, idealno za GoPro i snimke ispod površine. Na većem delu plaže u sezoni nalaze se beach barovi sa ležaljkama, ali postoji i veliki deo potpuno slobodne zone. U špicu sezone bude gužva, ali plaža je toliko široka i rastegnuta da se prostor uvek nađe. Simos je najbolje opremljena plaža na ostrvu. Tuševi, toaleti, kabine, barovi, hrana, sve je tu. Na više mesta u sezoni tu su i spasioci. Jedino što bi ovoj plaži moglo da se zameri, što prirodne hladovine nema ni malo. Ako dolazite autom, parking je ogroman, ali leti je pametno doći ranije. Ako duva jugo ili severozapadni vetar, na Simosu mogu biti nešto jači talasi i zamućenje plićaka. Ujutru je uvek najmirnije i najbistrije. Važna napomena: ne penjite se na dine i ne gazite vegetaciju. To su zaštićene biljke koje postoje samo na par mesta u Grčkoj.
Simos je plaža koja opravdava svaku sliku i svaki hvalospev. Ako volite dugačke plaže, beli pesak i more koje izgleda kao sa kataloga, ovo je jedno od najlepših mesta na kojima možete biti u celoj Grčkoj.